stato il suo che potreba grada veličine Pirota i potreba naših građana. Svojevremeno sam ja Pirot nazvao i ocenio atmosferu u Pirotom, atmosferom Turske kasabe. Mislim da nisam bio daleko od toga, jer nas je pokojni premijer još grđe ocenio kao prokletavni. Kada bi sad video Pirot, mislim da bi potpuno promenio mišljenje o gradu. Grad ima evropski duh, napravili smo zajedno sa državom, pre svega država, i Koridor 10, i multinacionalna kompanija je u Pirotu, Michelin, koji diže rating Pirota, napravljen je i novi hotel, i turističke destinacije, i zatvorene klivački bazen, mnogi sportski objekti, mnogi trgovinski lanci su došli u Pirot, i ono što je u zadnje vreme trebalo gradu, što su ljudi pričali da treba, to je retail, to je upravo ovo, retail park i shopping centar. Sada imamo i to, mislim da smo kompletirali ponudu, ali ovo treba posmatrati sa ekonomske strane. Negde oko 200 radnika će ovde naći svoj posao, pre svega žene koje su teško zapošljive ili teže zapošljive, 22 nova poslodavca u ovoj lokaciji koja je bila pre nekih 5-6 godina jedna obična livada, sada imamo jedan moderno naselje, da tako kažem, koje je nazvano Zapadni Gej. 200 porodica je ovde našlo svoje životno utičište. Ovde je takođe jedan veliki trgovinski lanac Lidl koji diže konkurenciju što se tiče kupovine u gradu, što se tiče zapošljavanja. Tako da je Pirot dobio mnoge, mnoge sadržaje. Ovo je kao neka tačka, ne, kao šlag na torti. Ja čestitam ljudima koji su investirali svoj novac. Veoma je bitno istaći da je ovo retail park, koliko sam sada čuo, prvi retail park u Srbiji sa domaćim kapitalom. To je veoma bitno istaći, to je dobro i to je ponosno za Pirot i ja se nadam da će on uspešno funkcionisati. Ono što je moj cilj, moja ideja, moja vizija je da Pirot odraste i poraste i nadogradimo ga u obrazovnom smislu. Dakle, da neki fakultet ili neki smer, vrlo blizu toga smo u tehničkom smeru prema IT tehnologijama orijentisano otvorimo. Ja mislim da smo vrlo blizu toga i naravno da tu IT zajednicu još više osnažimo, da mnogi mladi ljudi mogu da se vrate i ostanu u Pirotu, da rade za ceo svet za pristojnu platu i možda naravno još uvek nam je to potrebno, mada smo poprilično smanjili broj nezaposlenosti, neki veći, bolji i značajniji poslodavac poput Tigar Pareca. To je teško da se nađe, ali je možda šansa upravo u privatizaciji Tigra AD.